Šta smo uradili? Kada smo obarili krompir 10 minuta, onda smo ga sipali u ovaj đerđef i preko toga prelili hladnom vodom da ga malo ohladimo, znači da se ne bi raspao, a i naravno brže će da stigne. No, ono što smo rekli malo pre, znači puter i meso, pravimo smesu. Ovde smo već nauljili ovaj naš, da kažem, šta je ovo, malo nešto, đuveč, i onda ćemo da krenemo sa mesom da lagano to sve sjedinimo.